Ok, di ste ljudi, Vojaž je izbacio novu pjesmu, svi mi pričaju, Gabi vratio se stari Vojaž, ja nemam blage šta se vratilo, jer ju čuo još nisam, ali idemo ju sada poslušati ljudi jer me actually zanima, jer se vratio stari Vojaž ili ne. Malo da 4K. Ajde. Aha, braćo. Znači, ta V-klasa Maybach, prelijepa auto je. Zbog tebe mrzim leto, jer sve me podsjeća na nas. Zbog tebe mrzim zim. Ok, iskreno, za sad, što sam čuo, sviđa mi se biti jako, te lagani tum. Forum je to, a vibe je isto onako ljetni, ljubavni. Znači da, onak stari Vojaž, actually ljudi, stari Vojaž se vratio. Jer tad sam te sreo, zbog tebe mrzim januar. Ima nešto u tim očima, ima kada god me pogledaš. Ima nešto u tom dodiru nežnom ko pero, da teško te zaboravljam. Ti bi plesala po mesecu. Da, ovo mi se baš sviđa, ovo je onako baš chill Vojaž vibe. Actually fora, sviđa mi se to. Januar i februar, ja te volim i mrzim za uvek, zmijom moga Edena. Ti moja ljubav, ti moja duša, ti si moja bol, među grudima. Ti moja ljubav, ti moja duša, ti si moja bol. Ovo pa mi zvuči ruski malo, iskreno. Među grudima, ja ljublju tebe. Ja ljublju tebe. Ok, ovo je rusko 100%, ali me zanima odakle ovo je feature actually, jer zvuči nice, zvuči actually nice. Zanima me koji je ovaj radio taj background Vojaž, ne piše, ok, super. U biti, sample ide nice. Ja ljublju tebe. Ja ljublju tebe. Ja ljublju tebe. Zbog tebe patim i opet padam i opet isto se ponavlja. Ja se nadam, a ti me šaltaš gore dole do ludila. Naša ljubav je složena, ti dobro znaš da si voljena. Za ljubav padam na kolena, bez ordena. Zašto svaka liči na tebe, gdje god krenem oči ti sretnem. Bar na tren zaliče dok... Iskreno, jako mi se sviđa. Što bi super pasalo možda, da ovaj Vojaž, znači u ovom stilu, napravi feature sa Reljom. Jer mi ovo iskreno zvuči jako nice. I to onda s Reljom bi onak bilo 100% brutalno. Jer on je isto počeo sada da taj summer vibe i to... nikad ne znaš, možda. Trepnem, daj mi vode, moram da sednem. Duge noći, ladne su Moskva, dosta lakše bilo bi možda da na tren zaboraviš ko sam, nek je proklet po kojem si došla. Ti moja ljubav, ti moja duša, ti si moja bol, Ali iskreno... među grudima. Ali iskreno spot mi se sviđa jako. Onako, lijepo spot je chill, onako, ko pokazuje tu svoju turneju, neko onak, low budget, ali actually nice. Ti moja ljubav, ti moja duša, ti si moja bol, među grudima. Ja ljublju tebe. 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 Da, pjesma je stvarno nice. Dok je, znači, iskreno, no riječ nemam, stvarno, no, pjesma je actually dobra. To rusko mi se sviđa, iskreno. Ali da, pjesma je top. Ok, ništa ljudi, ovo je samo kratak video, jer baš vremena nemam. Pogledajte vlog izašao jer je isto ljetni pa ono. Ništa, uživajte, vidimo se, čao čao.